Ovo su rumunke sa snimka koje je poslao Srbin iz Beča. Ispituje se da li je sa njima nestala mala devojčica. Na snimku koju je u Beču napravio Srbin koji živi i radi u Austrijskoj prestunici, a na kom se vidi devojčica za koju se sumnja da je nestala Danka Ilić, vide se dve žene koje su bile u njenoj pratnji. Austrijska policija pokrenula je istragu, pa se osim za devojčicom traga i za ženama sa snimka za koje se sumnja da su držav, državljanke Rumunije. Naime, srpska policija u noći između subote i nedelje dobila mail iz Beča u kojem naš državljanin navodi da je video devojčicu koja je na nestalu danku i opisuje scenu u kojoj je prisustvovao. Oko 20 časova izašao sam sa metro stanice pardon, i ugledao sam dete koje se otima i plače. Prvo sam posmatrao, zatim sam počeo da snimam. Sve te se dešavalo na jednoj stanici tramvaja. Sa detetom su bile dve žene koje su međusobno pričale na u momskom. Dozivale su dete nekim imenom, nisam razumeo kojim, ali se devojčica uopšte nije odazivala. Naveo je u mailu Srbini iz Beča, ko je tada policiju u Beogradu poslao i snimak deteta. Prema rečima izvora iz istrage, odmah je uspostavljena saradnja austrijske i srpske policije. Oni su odmah reagovali i odgovorili na sve zahteve koji su im prosleđeni. Ostvarena je saradnja, a tamošnja policija pokrenula istragu i nadaju se pozitivnom ishodu, kaže izvor. Na snimku se vidi devojčica Dankinog uzrasta u belorozi jaknici sa cuclom u ustima, a pored nje je najik putna torba zeleno-plave boje. Nestanak Danke Ilić, pocetimo, prijavljen je utorak 26. marta u 13.45. Devojčica je prema rečima majke Ivane Ilić nestala u momentu kada je ona otišla do automobila da trogodišnjem sinu donese vodu. Od toga dana Danki se gubi svaki trag.